Jedno je aktuelnost. Naravno, može. Sigurno imate u porodici nekog ko čeka neki red, da li za rezonancu, za operaciju i tako dalje. Naša divna ministarka zdravlja, Danica Grujičić, koja ima listu čekanja samo za operaciju kuka, ja mislim već 8-10 godina ljudi čekaju na taj kuk. Pa kaže, ako vam je još... Specijalni lek, je to? Da, kaže, ako vam je, ako... Uglavnom se vi folirate, ako vas boli malo, vi popite, kaže, dihlofenak. Ja ne bih želao stvarno ništa zlo, niti da gospođu Danu Grujičić bilo šta zaboli, da mora da uzme dihlofenak. Ali bi jako volao da dođe do nekog procesuiranja, kako se ti ljudi stavljaju na listu čekanja i koja je to lista prioriteta. Zašto sad to i napominjamo? Zato što je jedan veliki borac, istinoljubac, nazovite ga kako hoćete, heroj, simbol otpora, u vreme Slobe Miloševića, seks simbol svih svaštarija devojačkih, Čedomir Čeda Jovanović, a osmi put otišao na operaciju kolana, ovog puta ja mislim da na Bežaniju nije ni važno što gdje ide. Na njim su zavljena u problemu, baš kako. I pa okej, okay. Znači stiže osmi put da operiše kolano dok vaš suprug ili supruga čeka na tu istu operaciju viš drugu ili treću godinu. Znači, eto, to je ta neka, neko vreme u kome živimo. Ako niste Čedomir, ne možete da stignete na red, ako niste ovo, ne možete da stignete na red. A kaže vam, o Danici Grujičić, uskoro ćemo imati ekskluzivnog sagovornika, ekskluzivnog sagovornika koji onako bez dlake na jeziku će reći, bila je u, to je, sagovornica je bila u... Možda bi mogli da uvedemo, izvim što prekida, možda bi mogli da uvedemo jednu emisiju baš upravo tako da se zove, bez dlake na jeziku. Možemo da uvedemo, naravno, mislim, ali naša forma je inače... Je inače bez dlake na jeziku. Bez dlake na jeziku, tako da... Ali mislim da bi mogla jedna emisija da bude, da medijno barem bude jedna emisija bez dlake na jeziku. Pa da bi da nema da sve ljudi pokvala sada, znaš. Da, sad ako će oni bukvalno, ko kad kažem obraz, ako ljudi misle na ovo, onda super. A moram da kažem jednu stvar, kada si već spomenuo to čekanje i tako dalje. Ja sam imao situaciju da mi je pukao trbušni zid, davno još, mislim davno, pre par godina, zbog velikog tereta, i sad zamislite vi paradoks. Odem na pregled i prvo pregleda me žena urolog. Neprijatna situacija skroz, jer ako neko ne zna kako to izgleda, evo sad ću to da objasnim. Ne moraš da tajne moraš. Neću da pokažem da objasnim. Nema potrebe i kaži. Ovo, znaju se mi šta je pregled. Pa ima ko ne zna. Pa nema da neka pobjeda. Pa dobro, eto, čisto, eto, ja... Nema, ja, pa znaju da vodeš ova potreba da idemo to. Hoćeš da pokažem. Koliko si to. Hoćeš da budeš u rolog. Ne, ne znala, pusti to. Više budem defektolog. Da, zamislite sad da odete kod žene i žena vam po polni organ pregleda, totalno je neprijatna situacija. Pa? Ja se izvinjavam, imam pacova u kući, pa moram da ga rešim. Ovo je, pa znaš šta, sa te strane, sa te strane možda je bolje žena nego muškarac. Sva sreća što telefon je ne lomi, pa ne puca. Sva sreća. I pregleda me prvo žena urolog i kaže sve je u redu, dobro. Ali ipak sačekajte. Sačekam, dolazi muškarac, pregleda me muškarac i muškarac kaže... E, gde si moj? E, sad si moj, da. I stvarno nisam mogao da verujem, iskreno, sad ovo šalo na stranu, nisam mogao da verujem da je moguće da čovek radi to što radi da me ne povredi, da stvarno nisam osetio bol uopšte. Nemoj da se smeješ ozbiljno i mi si uvodimo, Marko, nemoj da se smeješ. Ne, ja sam da kažem. Da. Nemoj da me gledaš ti topli momci na sam. Super si, da. E sad da priča o tome kako te pregledam. Muškarac. Jeste, vidite ko je ovo džubrio čoveka, vidite vi šta on radi. I da ga je pregledao muškarac, kako se on to razrežio, rastopio. Tako.
tako da ja u budući stvarno, kad god budeš još... Ja, majko moj! Ja ne znam, neka vidi kako se zove. Njega u životu nisam vidio da priča ovako nešto. A stvarno ozbiljno temu. To bi bio mešan i nije. Pa ja mislim da će uskoro otići. Evo šta drugo da kažem osim, pregledaj za sutra. Ti ide u piču. Neka pregleda da se Boško, evo ko glasa, vi javite. Ne morate da kliknete na dolar, pustite dolar, pokažite palac. Ko je za to? Ko je za to da Boško onda opet na pregled? Kod muškarca! Režu muškarca! Da ga pregleda u rog i već kako se zove, proktolog i ostalo. Učinimo Boška srećnim, jer ta režnost očigledno u ovom trenutku prija pali. I dajte eto, dajte jedan like za Boško pregled. I sad... Nastavi, izvini, prekino se, ovo jednu lepo priču. E, ali znaš šta je interesantno, što se ljudi stvarno smeju i kažu da atmosfera je fenomenalna, znači ljudi se smeju, jer stvarno ti i ja, bukvalno nismo normalni. Pa ne, mislim da ćemo sledeći put dovesti tog divnog lekara, samo ja neću biti u kadru, ostavit ćemo se... Da me pregleda ispred kamere, da. Ovaj, poenta cele priče, odlazim kod čovjeka koji treba da me operiši, sad zamislite vi ovo. Lista čekanja je, on meni kaže, prvi termin za operaciju je za 6 mjeseci. Ali... Pošto mi se sviđaš? Ne, ozbiljno sad. Ali, ako želiš da te operišem sutra, možeš da dođeš na tu i tu kliniku, neću da imenujem, 100.000 dinara košta, sutra ću te operisati. To što se prosto već dugo i niz godina postoje. Pa čekaj, misliš da je to u redu? Mislim, zašto mi plaćate osiguranje, nešto ti pitaš, postojaš pitanje na koje svaki normalan čovjek nije jedan odgovor. Ali ti nisi normalan, zato ti pitaš. E, sad malo odgratim, ne vidiš kako to izgleda. I, ali, kako zove, plaćate to osiguranje, mislim, ali živimo tako kako živimo, borimo se na način, uspemo kada dođete u situaciju, kada je zdravlje u pitanju vaše ili vama dragih osoba, nažalost, svako dan se snađe, samo da pomognemo, da Bog ima i ljudi dobre vole koji uvek hoće da pomognu finansijski kada je neka intervencija u pitanju, tako da, eto, živimo taj život. Ne, ali, pazi da ti on otvoreno kaže čovjek kao, ako hoćeš legalno, znači da ideš kod legalnog lekara, u tom, znači, tom zdravlja. Ja, legalno, to je izabrani lekar. Da, izabrani lekar, ako hoćeš, to je za 6 mjeseci, ali ako hoćeš odmah sutra, evo 100.000 dinara, dođe sutra kod mene i ja ću te odmah operisati. I to, pazi, on će me odmah operisati. Ne neko drugi, nego on. Tu je, tu ulazim u isto jednu paradoksalnu situaciju, da za moje već osvatanje, a verujem da ćete svi složiti, plate lekara. Jeste, upravo si. Ljudi, upravo si. On radi za 120.000 dinara. Upravo si, upravo si. Dobija dežurstva, ja to znam. Dobija u toku nedelje, barem jednu nedelju, 24-časovnu dežurstvu. Ali da ne pričamo šta si dobio u svijetu uz to dežurstvo. Upravo to. Na tom dežurstvu on kupuje sebi hranu, naravno da neće donositi u kuću. I dobija sestru. Da. I dobija stavlja, ne znam, dobija sestru, ali... Pa znam ja. Hoću da kažem, spravično veliku odgovornost, on drži život nečim rukama, pa onda odradi 5 operacija u toku noći, a radi je ceo dan... Drži on svašta u rukama. Ceo dan je radio operacije ozbiljne da bi dobio dežurstvo i da još dobiješ 5 na 3. Ne, jeste, ali šalim na stranu, zaista plati im jesu male s obzirom na ono što rade. Da, odgovornost na godine obrazovanja koje su uložili u sebe. I s obzirom da je on odgovoran za nečiji život, plate su im i tekako malo. I tekako. I razumijem ljude koji rade privatno, ali opet to bi trebalo na neki malo drugačiji način. Vrlo prosto. Vidite mi, lekari odlaze iz zemlje. Država ako hoće da zadrži lekare, mora da im da adekvatnu platu.